Malo iz tribine, molim vas. Hvala. Krenula je trka. Ajmo Matane, imaš ga! Pusti Matke! Devojka sa brojem 233 koja je trčala štafetu da dođe do cilja. Devojka sa brojem 233 koja je trčala štafetu da dođe do cilja. Joj, hajde Mare. Vojvodina, Novi Beograd, Sirmiju, Mladu Zenu. Hajde Mare. Ajmo Mare. Devojka sa brojem 233. Hajde Sabo! Vičite. Hajde Sabo! Hajde! Ajmo Marko! Hajde Ki! Će ih moći stići. A joj, koja prednost. Stigne ga do krivine, Saša! Hajde Saša! Hajde Vuki! Hajde Vuki! A joj, gde ih ostavi. Novi Beograd. Ajmo sine. Ajde! Devojka 233, ako može da dođe. Ajde, stiži ga. Ajde! Stižeš ga! Ajde! To!